Želim da ti kažem je autorski projekat mladog glumca Stefana Mladenovića, našeg Nišlije, koji se trenutno prikazuje na internacionalnim festivalima širom sveta. Reč je o prvom kratkometražnom igranom filmu na španskom, koji je snimio srpski glumac, a nastao je iz dveju novela španskih spisateljica koje je Stefan adaptirao. Film je snimljen bez budžeta, nije imao nikakvu finansijsku podršku, ali je zato postao veoma uspešan zbog svoje edukativne i angažovane dimenzije. Govori o pripadnicima LGBT populacije, ali i onima koji to nisu, i snažno je uticao na javnost u pogledu odnosa prema homoseksualnosti. Stefane, zašto si odlučio da radiš filmove? Pa krenuo sam da se bavim autorskim filmom iz razloga što na neki način živim u zemlji gde izađe godišnje oko 30 diplomiranih glumaca samo sa državnih akademija, da ne pominjem i privatne, pa sam nekako uzeo stvar u svoje ruke i odlučio da budem sve, da se oprobam da budem i reditelj, i scenarista, i producent, i glumac. Prezahtevno i ambiciozno, ali ja to uspešno radim. Rekao bih, posle 12 internacionalnih selekcija svog, da kažem, debitanskog igranog filma Quiero decirte, što u prevodu želim da ti kažem, zaista imam hrabrosti da kažem da se bavim time uspešno. Gde si se najviše našao? Kažeš glumac, režiser, ne znam šta si još pobrojao. Scenarista, producent. Ja moram da priznam da se meni, nekako imam stalnog tog buntovnika kreativnog u sebi. I nekako meni su sve te, nekako ta podela posla, zato film i zovemo Sedma umetnost, jer ima previše ljudi koji rade na tome i nekako, ja sam se pronašao u svemu. Svuda bih nešto da stvaram konstantno i kada ne radim, ja sam kod kući i smišljam šta ću već, evo već sam smislio novi kratkometražni film, navodno ove godine za mesec i po dana bi trebalo da snimam svoj drugi film koji se zove Luj Lek, nije tvoja krivica. Takođe će biti na španskom i bavi se seksualnim zlostavljanjem nad decom. I dobio sam podršku španske ambasade, dobio sam podršku Sekretarijata za kulturu grada Niša, opštine Medijana, tako da jedva čekam, jer nekako pre 15 dana sam baš imao krizu u smislu da je to preambiciozno i da ja to ne mogu, jer u filmu onda je prošla kriza. Upravo tako, zato što, znate kako, ja dobijam predivne poruke na Facebooku od strane ljudi koje ne poznajem. Film je bio u Bečeju, bio u Madridu, ostvario sam svoj san, kao što se da primetiti, I love Madrid. Bio sam u Rumuniji, u Dubrovniku, u Tuzli, zaista sam presrećan jer sam shvatio da smo mi zapravo mnogo moćni ljudi. Svakog pojedinačno, samo je pitanje koliko radimo iskreno. A kada radimo odavde, a ne odavde, onda to baš dopire do ljudi. I ja sam mnogo srećan zato što te poruke na Facebooku koje pominjem su da ja neki ljude mnogo inspirišem, da sam ja pravi ambasador za mlade umetnike, Filmski centar Srbije je pisao meni i nekako ne znam, sve je moguće, pa sam samim tim i rekao ja ne odustajem, ja idem dalje, tako da ovaj novi film u kome igraću 7 likova. Igram Ti sam? Da. Inspirisan serijom Orphan Black, kanadsko-britanska serija, u kojoj glumica Tatjana Maslany igra 13 likova. I ja sam bio, to sam gledao pre 3 godine, i bio sam, Stefane, ja bih volao nešto ovako, jer za mene je gluma baš taj izazov i rizik, da izađem iz svoje komfortne zone. Samim tim, u ovom filmu koji sam ja napisao potpuno, moje scenario, jer kada sam radio sa Zijehom Sokolovićem pre 3 godine, on je dao jedan predivan savet kada sam bio na master studijama, a to je, radili smo neverbalni teatar za decu. I ja sam mu rekao, pošto je on čovek koji mene mnogo inspiriše, koji 40 godina igra svoju monodramu Glumac je glumac, on je za mene vitez, zaista, od umetnosti. I nekako, kada sam mu rekao, jao Zike, blago tebi, eto ti režiraš i pišeš, onda on meni rekao, kolega, jesi seo ti nekada pišeš? Nisam. Onda ne možeš da kažeš da ne znaš. I eto, hvala mu na tome, tako da danas imam jedan svoj scenario
koji ću snimati krajem septembra i jedno čekam da to pogledate. Stefane, gde najčešće loviš teme? Lovim teme iz svoje glave. Pričam o nekim svojim životnim iskustvima, jer smatram da je autorski film baš nešto što nikad neće izumreti i što će biti nekada možda i najvrednije u umetnosti. Jer komercijala prođe, ona ima svoj rok trajanja, blockbusteri prođe, imaju svoj rok trajanja. Ja mislim da je jedan od mojih velikih inspiracija jeste upravo Xavier Dolan, francuski reditelj, dobro on je iz Kanade, ali je na francuskom snima autorske filmove, upravo takve da me baš inspirišu i dobio Zlatnu palmu, pa eto, nadam se da ću ja jednog dana biti mali Xavier Dolan. Stefane, ti si srećan u ovome što radiš? Ja sam potpuno srećan. I to se vidi, valjda. Stefan je srećan, a i kako ne bi bio? Momak koji je uspeo da završi osnovne akademske i master studije na Fakultetu umetnosti u Prištini, potom je napravio nekoliko predstava za decu i nekoliko večernjih predstava, među kojima je i Treći svetski rat u Narodnom pozorištu u Nišu. Idejni je tvorac mini web serije Diktafon jednog ubice na španskom jeziku. Sarađivao je sa Zijahom Sokolovićem na projektu za decu sa smetnjama u razvoju i režirao kratki film Jer postojim. I sada kao najnovije kratkometražni film na španskom Želim da ti kažem. Ma ne mora Stefan ništa da nam kaže. Sve je rekao kroz dela koja je napravio sa svojih 27 godina. Šta li će tek uraditi u narednih 27?